Rekao bih, jedan od najpopularnijih projekata u Srbiji koji realizuje sportski centar jeste Božićna škola sportova. Ovog petka, krajem nedelje, bit će zvanično otvorena na Omladinskom stadionu. Koliko saznajem, gospodine Đorđeviću, veliki je broj programa, sve je to završeno i evo šta tim povodom sada možemo reći. Evo da vam kažem da se mi zajedno radujemo sa djecom i roditeljima, bakama, dekama ove akcije. Mi smo i smislili pre 15. godina. Ove godine smo promenili mesto otvaranja i to će biti promena, zato pozivam naše sugrađane da zapamte, znači nije u hali Kej, ono ujutru u 12 sati, nego je ovde na gradskom klizalištu u 18.00, u 6 sati popodne. Gledali smo malo da promenimo i da pokažemo da imamo mi naše gradsko klizalište, gradsko skijalište, jer svi ovi gradovi okolino gradovi iznajmljuju klizališta, znači skijalište i nemaju. I sve te objekte, mi smo te objekte dobili iz prekogranične saradnje potpuno besplatno, zato gledamo da budu što dostupni deci. Znači, u petak u 18.00, ovde na Omladinskom stadionu, na gradskom klizalištu će biti svečano otvaranje. Koliko programa ima i kao što često ističete, sve je to dostupno deci ovoga puta, čak i njihovim roditeljima, bakama i dekama. Jeste, evo ovde papir, ovo je rekordan broj znači, programa. Danas je u osnovnim školama otišla znači, ta anketa i ne samo deca nego i roditelji mogu da se prijave. Ovde je otprilike 67 programa. Evo ja čitam oni koji su možda najinteresantniji, koji nema ni jedan grad. Znači, mi to stalno pričamo, zašto samo deca u Beogradu ima zatvoren bazen, klizalište ili skijalište. Ovde deca mogu da doberu više programa, znači od petka već od sutra mogu da krenu rano ujutru na skijenje, snega ima, mi smo dobro pripremili stazu. Mogu da se vrate, da odu na zatvorenom bazenu, neki u hali, neki ili u drugim halama, neki sportski klub da vide objekte, da vide druge te programe i mogu popodne da dođu na plivanje. Ono što smo uveli prve godine, da evo od 14 do 17 sati akcija Povedi roditelj sa sobom i kada samo pozivam sve da dođu da ipak uzmu ovde kartice u petak, znači sa tom karticom može dete da povede oba roditelja ili baku ili deku, tako da smo otvorili zatvoreni bazen za sve naše sugrađane u tom periodu. Sve u svemu, nisu samo sportski programi, imamo i nesportski programi, nisu sva deca ne vole sport, imamo za devojčice školu tkanja i za dečake što da ne. Imamo školu glume, školu stripa, te stare programe, ovde školu slikanja, školu gitare, tako da će stvarno tih 60 programa biti za svako dete po nešto. Svako sebi može da pronađe i da aktivno provede zimski raspust. Ne može da nađe izgovor da neće imati šta da radi za vreme i da mu je dosadno za vreme zimskog školskog raspusta. I stvarno, evo kažem, mi smo možda i prvi grad u Srbiji koji organizuje jedan takav program, ovo je već 15. ili 16. put, nadamo se da će preko 3000 djece doći. I kažem, izaberite više programa, dođite ceo zimski raspust, ćemo se družimo. I ono što mi pričamo stalno, napravili smo dobre objekte, ali bi bilo za džabe da nisu oni dostupni našoj djeci s ugrađenama, oni su dostupni ne samo za vreme raspusta, nego tokom cele godine, tako da ih zovemo da dođu na otvaranje, sve pre svega i da odeberu više programa. Evo kada već opet govorimo o otvaranju u petak, je li tako? Kako ste osmislili otvaranje? Šta će se to biti? Pa evo, kažem, Pirećanci nikad nisu videli klizače na ledu, to nisu profesionalni, su takmičarski klizači, to je Beogradski klub Butterfly iz Beograda, imaće 4 svoje tačke, neće trajati dugo, to su po 3 minute, jer će biti hladno. Imat ćemo jednu stvarno atraktivnu tačku, to su Haos animatori iz Novog Sada koji će imati svetlaće robote od 5 metara i svetlaće u potpunom mraku, bit će vrlo atraktivno za djecu. Dolazi nam promoter Viktor Jelenić, proslavljeni vaterpolista i predsednik Vaterpolo saveza Srbije, sa kojima smo u pregovorima evo da dovedemo i Vaterpolo reprezentacije Srbije ovde na pripreme na zatvorenom bazenu. Biće više predavanja, to sam zaboravio da kažem, u toku same Božićne škole za trenere dovešćemo 4-5 atraktivna predavača, tako da ćemo i naši treneri imati šta da nauče za vreme Božićne škole sportova. Sve u svemu, kažem, puno posla za sve nas, ali se mi radujemo tom poslu, radimo ga punog srca i nadam se da će proteći u najboljem redu.